ove godine ih nema, odnosno u tom play-inu. A kakva je sudbina Zvezde i Partizana u Evroligi? Hoće li za njih biti mesta u narednoj sezoni? Hoće li biti mesta za Željka Obradovića u Partizanu? Ugovor još nije produžen. Zbog čega se čeka o svemu tome, o košarkaškim temama ovoga jutra razgovaramo sa Igorom Mikljom. Hajde prvo da krenemo od tog ugovora. Pa dobro, ajde odmah da, pošto da što pre kažemo što više. Da, Željko Obradović je potpisao trogodišnji ugovor koji ističe sada. On je i dalje, i uprava i on se ne izjašnjavaju po tom pitanju. Navijači su nestrpljivi. Možda nije ni trenutak da, dok sezona još traje, se toliko priča o tome. Pretpostavljam da će jedni i drugi sačekati da se završi ono što je takođe bitno, to je ABA Liga, da se vidi kako će Partizan tu proći i da će onda... Jel se mere rezultati ili se meri ono što Željko Obradović nosi sa sobom? Pa, kad je u pitanju Željko Obradović, naravno da možete da razmislite o tome šta on nosi sa sobom. Sigurno je da je njegov autoritet doprinuo i tome da Partizan dobije mogućnost da igra Euroligu. I nekako mi se čini i za Partizan i za Zvezdu ove sezone da bez obzira na ove rezultate koje su postigli, da će se uspešnost sezone procenjivati na osnovu toga da li su dobili pozivnicu da igraju Euroligu sledeće godine. Da. A da li će je dobiti? Da, to je samo pitanje. Pa ovako ima, po informacijama koje stižu od Euroligije, koje su i dalje nekako nedefinisane i nejasne, postoji pet pozicija, a šest klubova konkuriše za njih. Među njima su Zvezda i Partizan, Alba Valencija, Monako i Virtus. Monako je siguran. Tako i među ovih pet klubova, jedan neće sledeće godine nastupati u Euroligi. Pričalo se da je Alba odustala, Valencija odustala. Ja mislim da sve to nije tačno, da će svaki klub i sve snage se bori da nastupi u najelitnijem evropskom košarkaškom takmičenju i sledeće sezone. I čini mi se da kao nikada pre, ono što će biti sigurno odlučujući faktor kada su u pitanju Zvezda i Partizan, da jedan klub sigurno igra, to će biti osvajanje ABA lige koje će imati veliki ulog ove sezone. Da. Hajde da odmah pridružimo i da priključimo nekog ko je stručnjak, sigurno sam, za Euroligu. Ona je potpuna vladarica tog terena. Ona je prva dobitnica velikog košarkaškog priznanja Euroleague Legacy Award. A koliki je njen doprinos i nasljeđe koje je ostavila i košarci i Euroligi, pa čini mi se nemerljiv. Ona je tri puta bila šampion Euroligi, dok je čak u 12 navrata igrala na Final Four-u, karijeru u Euroligi. Završila sa 198 nastupa i evo nju već vidite, tako da znate o kome reč. Igoru i meni se priključila na naše veliko zadovoljstvo Sonja Vasić. Sonja, prvo čestitke na ovom značajnom priznanju i hvala vam što ste ovog jutra sa nama. Čini mi se na Istanbulskom aerodromu, je li tako? Jeste, dobro jutro svima, hvala vama na pozivu. Da, izvinjavam se ako bude bilo kakvih smetnji, jer da, vraćam se kući sa Final Four-a iz Messina, tako da u improvizovanom okruženju. Da. Kolika je čast, Sonja, biti prva dobitnica ovakve nagrade? Pa ogromna je, stvarno, mislim, definitivno, zato što Euroliga je tek uvela ovu nagradu i nagrada koja donekle prepoznaje ne samo, ajde kažemo, čisti košarkaški doprinos, nego jednostavno doprinos. Da te pozdravim takođe. Bila si gost u mojoj emisiji pre 2-3 godine, je li tako, ako se sećaš? Yes. I stvarno mi je drago kada neko ko posveti ceo život, a ti imaš i to i porodično nasleđe i lično ceo taj tvoj angažman u sportu, da vredi kad si ipak dobio ovako priznanje. Jeste neka velika satisfakcija? Jeste tome posvetila život praktično? O medaljama i trofejima sad i gledaš da što više vratiš tom sportu koji je... Pa nema boljeg trenutka, Sonja, upravo o tome da pričamo s obzirom na to, na vašu sadašnju poziciju sportske direktorke u Olimpijskom komitetu. U jeku su pripreme za Pariz. Mislim da smo ušli u foto finiš. Košarkašice idu. Kakva su vaše očekivanja, želje, ambicije? Pa dobro, da, definitivno. Da moram da priznam da onako u dvostrukoj ulozi mi je bilo posebno drago što su se i one kvalifikovale kao njihovoj dugogodišnjoj, da kažem, u koleginici, pa onda imam i malo tu emotivnu povezanost da im želim uspehe, a naravno i eto kao sportskoj direktorki koja priprema tu misiju da budemo u što većem broju. Tako da mislim da za sada zaista već imamo onako misiju
dobrog brojčanog stanja. Nadamo se da ćemo još malo rasti do Pariza, da ćemo biti tu preći barem stotku, ako ne bude i više, pa ćemo onda da vidimo šta će biti sa rezultatima. Mislim da jeste malo škakljiva situacija, da smo imali u velikim broju sportova smenu generacija posle Tokija, da imamo realno i naš čeka smena generacija u Parizu, tako da onako nisu nam baš ti sportisti možda u sportskom prajmu, što se kaže, ali su jako iskusni i velikom broju će biti ovo četvrte, pete olimpijske igre, tako da mislim da se možemo nadati kvalitetnim nastupima, jer realno podrška države nikada nije bila veća za srpski sport. Da, i još da te pitam, da li si se navikla na ovu novu ulogu ili ti nekada dođe da uskočiš na teren i pokažeš kako šta treba se uraditi? koliko imate samo kontrolu da ne uđete na teren? Moram da priznam da mi stvarno ne nedostaje mi da igram košarku niti da treniram. Jedino je to onako da je malo emotivnije, a sam i ne mogu baš da se kontrolišem. Ja sam kad igra naša baš ženska reprezentacija, da je onako suviše me radi, suviše mi je valjda blisko srcu, pa i navijam malo neurotičnije, što bi se reklo, možda nekako prilikuje nekome koje je sada i na poziciji i sve tako, ali to je valjda to kada te malo više rade emocije nego što bi trebalo, tako da nije da mi nešto nedostaje igranje, ali uvek mi onako fali taj neki osjećaj pripadnosti i zajedništva, identiteta koje smo mi imale i one i dalje imaju u našoj ženskoj košarkaškoj reprezentaciji. Da, čini se da je to glavna karakteristika upravo ženske košarkaške reprezentacije Srbije, to zajedništvo i ta sloga. Hvala Sonja mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Sad možete da nastavite svoj put. Hvala što ste ovoga jutra uživo sa istambulskog aerodroma. Hvala Igore i tebi na ovom gostovanju.